Današnja konferencija za novinare Grupe građana Najbolje za Pirot kompletno je bila posvećena novom kupalištu u naselju Senjak. Kako istakao šef odborničke grupe Najbolje za Pirot, dr. Žarko Todorović, taj projekat je građane Pirota koštao po zvaničnim informacijama oko 500 miliona dinara ili nešto više od 4 miliona evra. Ovo otvaranje kupališnog kompleksa je prvi put najavljeno za avgust, a zatim i septembar 2022. godine. Od tada je prošlo skoro godinu dana, a objekat još uvek nije završen. Samo u junu ove godine imamo tri najave za spektakularno otvaranje kompleksa. Poslednji datum koji je najavljen je 21.6. ili sreda ove nedelje. Sve vreme, jedino objašnjenje za probijanje svih rokova su loše vremenske prilike. Ova objašnjenja, nažalost, ne odgovaraju istini i obična su manipulacija gradonačelnika Vladana Vasića. Prava istina je da otvoreni kupališni kompleks ne ispunjava zakonske i bezbednosne uslove za upotrebu. Iz grupe građana Najbolje za Pirot zbog toga očekuju da gradonačelnik Vasić odgovori na nekoliko pitanja. Da li otvoreni kupališni kompleks ima upotrebnu dozvolu? Zašto izgradnje bazena kasni? Ko je odgovoran? I da li izvođač radova plaća penale i snosi bilo kakve sankcije za probijanje rokova izgradnje? Treće pitanje bi bilo da li je kupališni kompleks bezbedan za posetioce i zapošljene i da li je to odobreno od strane nadležnih institucija? I poslednje pitanje koje bi želeli da gradonačelnik odgovori, ko će snositi odgovornost ukoliko se desi bilo kakva neželjena situacija i bude ugrožena bezbednost građana? Kako je otvaranje kupališta najavljeno za sredu 21. juni, iz grupe građana Najbolje za Pirot očekuju hitne odgovore od gradonačelnika Vasića. U želji da spreče takozvano spinovanje, kako je gradonačelnik Vasić jedini graditelj u Pirotu, a da su svi ostali protiv, Todorović istakao da oni nisu protiv izgradnje, ali svi projekti koji se grade moraju da budu transparentni i da ne ugrožavaju bezbednost građana Pirota.